Ćemo napolje, a? Idemo napolje. Idemo napolje. A ti mali, ćemo napolje. Ajmo napolje. Ajmo napolje. Ajmo napolje, idioti. Ajmo, idemo. Ajde. Ajde, brzo. Idemo. Idemo. Ajde, vidimo šta kaže Kjer u liftu. Ajde, ajde. Idemo. Ajde, kure, kure. Dobre. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Danas je home office dan, ponedeljak, ali brate, kad sam video ovo sunce koje je udarilo ovako jako, u fazonu sam, idem da istreniram što pre, idem majku da vidim, da provedem dan u prirodi i da tamo radim. Home office takođe, uživajte. Dobar dan, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Pravo mesto da kaže dobar dan, daćete mi jedan čučak, brate. Gde si, batke? Ćao, bato! Vidio, brate, vidio! Gde si, a? Gde si, bre, unuče moje, šta je to? Gde si, a? Gde si, bre? Ha, svi se ovde nešto maze s kerevi, evo je naša princeza. Gde si ti, pajčiće? Gde si ga, bato? Zdravo, Akim, bato, kako si? Sjajno, to mi reci. Dobro je, dobro je, dobro je. Dobro, dobar dan, dobar dan. Dobar dan za mog brata. Gdje si, a? Kako ide, brate? Rekreacija, tako se kaže. Vidi, bre, ovo, sve sam old star, jebote, šta je ovo? Čikana! To je to od spremanja, dakle, nema tu ničeg drugog, presvučem batike, skinem majicu, udri! Se kaže. Me uvatio, tako, kaže se da počaklajše. Da počaklajše. Da počaklajše. Njam, njama. Brate, i najviše volim od kad mi treninzi traju ovako pola sata, 40 minuta, mislim da više i napredujem. A što se zagrevanja tiče, da me neko ne shvati pogrešno. Ja se zagrevam svakog dana onim vežbama za prokrvljenje, ceo dan sam aktivan, nisam neko ko sedi na poslu pa da mora da se zagreva nešto posebno. I eto, to se vidi. Na kraju krajeva šta sam zaključio? Ne izgubim mnogo snage na to zagrevanje, spreman sam prilično i odmah krenem da se bavim najvažnijom stvari, to je danas bio čučak. Idemo dalje. Ajmo, Kjerovi, idemo napolje. O, dobar dan, majka, dobar dan, jeste dobro, kako ste? Dobro, kako si ti? Uvijek kad dođem kod vas, dobro, vidi ova, će da se jede, Milina je. Jedna musaka za moju majku i za mene lovačke, pire i spanać. Dođi meni ponekad udarim ovako dnevno jelo, tako da ako ćete da jedete kupovno, a kao kod majke, evo ga, Big Bite, nije sponzorisana reklama, naprotiv, brate. Ovo je baš od srca, onako, stvarno mislim da je kao kod majke,
i baš ova majka koju ste videli, kupio sam meso, kupio sam kupus i doneo je da mi pravi sarme za putovanje kad smo išli na skijanje oko nove godine, tako da... Koliko ima belog žbunja, sve izgleda kao ovčice, a ovčice nigde, samo dve ovčice ovde kod mene u kolima. Ovčice? Gde si bre? A, ovčice moje male. Gde ste bre? Mau! Ovo mesto me uvijek podsjeća na detinjstvo i uvijek mi daje dosta dobrog vremena, dobrog raspoloženja da radim. I sada već me dosta vas pita za Smart Coach platformu, to je nešto što kreće sljedeće nedelje. Imamo baš dosta prijavljenih, tako da ne možemo nova mesta da otvorimo sljedeće nedelje, ali o tome će biti priča u nastavku. Ovaj video nije posvećen tome, najviše je posvećen mojoj ekskurziji na more. I to ovako pred kraj marta i mogu da vam kažem da je bilo strava, kao i ovaj dan danas. Bilo je divno i imam nekoliko klipova koje hoću da vam pokažem iz cele te priče. E sada to je u ovom story time fazonu, zato što sam ja provalio da nemam kontinuitet, brate, u svemu tome, nego tako kad se mnogo stvari događa, kad mi je uzbudljivo, kad nisam fokusiran samo na snimanje klipa, sve vreme kažem nešto i onda kao, i onda opet kažem nešto i neću to da vam puštam, nego jednostavno sada hoću da napravim retrospektivu. Pre svega moja odluka da svake godine kada je lepo vreme odem na more odmah krajem marta je sjajna i evo i ove godine se tako ispostavilo i kao što znate imam ekipu tamo kod mog brata Buže, smo ono kao na gajbi, kao kod kuće i evo bacite pogled kako to izgleda. Vidi koliko je masna, brate, vidi kakva je. Gde ste ljudi? Stigli smo u Split, došli smo na more malo varedno i to vidi u kom sastavu. Gde si Riki Martine? Miličiće? Kako je, a? A more? Yeah. A more, brate? Aja, strašno. I onda kad pogledaš 15-20 stepeni u Beogradu i 15-20 stepeni na moru, shvatiš zašto je dobro živjeti na moru. Joj, strašno. Sme da se vređa na videu model sa stok fotki. Ne. Samo. Znaš onaj insekt što ti kaže, vidi ovo. Jel da, Miličiće? Možda nije blendirana kao bulletproof, ali šta da radimo, brate? Našejkirao sam je, tako kaže. A, zmiju ga, ne? A sad sledi jaja na 100 načina. Eto ga, brate, to je moj svjetski poznati recept za, on se zove u stvari, jaja i sve što smo našli od povrća, to je to. Prevrni, prevrni, brate. Ja ga sad ovako. Ljusni ga dole na ploču. Na grun. Number one bullshit guy. Pa ličite malo. Znaš kako kažu da pasi vlasnik liče? Vidiš, brate? Kad ustaneš, sličan si. I kao što ste videli, bukvalno smo kao kod kuće i ono, svi smo već bili kod Buže dovoljno puta da znamo sve gdje se šta nalazi i to i da kad dođemo ni odmah baš jurnjava na plažu, mada videli ste koliko je sunčano, koliko je gotivno. Jedna jedina stvar koja nije leto u celoj ovoj priči je hladno more i ajde što dan traje malo kraće, ali to nema veze. Sljedeća akcija, strpali smo se svi u kola i zapalili na plažu i naravno odmah uletanje u more. Aha. Šta kažeš, ne trebaju ti te, a? Ne, to, to je gotovo. E, ljudi moji, evo, ko ne zna, ko nije iz Hrvatske, ovo su tenisice. To što ih ja zovem penisice, to nije nekulturno, nemojte da me, ono... Odoš, ne vredi. Ja stvarno mislim da su to penisice. Nađi, nađi to mesto, brati. Jeste, znaš, iskusan si, zimsko more, traži dobar kut. Ovo moram da vidim. Ovo ne postoji. I sad ćeš da ga usisaš kroz jaja, brate, a? Vidi ovo! Brate, sad ako skineš trenerku i imaš obučen kupaći, brate, ja ne znam, ono.
Ovo se zove rektalno oblačenje, kupat će ih, brate, nemoguće. To možeš da si fleksibilan. Da, definitivno. E, sad moraš da napraviš kolu tu nazad i kupat je spreman. Ništa, vreme je da se proba more. Svaki dan bi bio na more. Dosta jaka priča. More je more, brate, i u more se mora ući. Razumeš mi, Ličiće? Malo samo da se ugrijem. Predivno je ovo. I dok smo blejali tu na plaži, došao i doktor Bandalo. Njega hoću da vam spomenem zato što je to veoma važan junak iz mojih klipova. I ukoliko niste gledali ovaj klip pored mene, to je najgledaniji klip do današnjeg dana sa samog početka, dakle mog kanala. I tu se u suštini priča o tome kako napraviti prevenciju bolova u leđima, kako se odnositi prema njima itd. I uvek se naravno vidim sa Bandalom kad god mogu, jer ono, to mi je jedan od omiljenih ljudi iz Splita. I naravno, FOMO, fear of missing out, mene uvek drma kad sam na plaži, tako da mora da padne i zadnji buć. E, doktore, koliko si održao kupanja, brate? Jel se kupaš svaki dan? Jedan put jedno. Aha. To je cilj bio ove godine, a... A cijela zima, a? Cijela zima. Aj, ja. Druga preskućija, 3-4 tjedna tu i tam. Aj, ja. Kako leti, kod u Pins, kako, a? To se napada. Tako je, doktore, tako je. Ali boga mi, kad budeš živeo na Braču, morat ćeš svaki dan. Naravno. Od uvijek sam želeo da imam druga na Braču. Sad stavim. Aha. Malo da. A onda, a cure ću sad na krvanje stati. Da, da. Na krvanje, to mi je zadnja faza, onda ide, mala ide na atlet. Iva će biti svjetska prvakinja na 400 metara. Dijete ima 10 godina, ima stopalo 39 godina. Znači imat će 50 do 18. godine. Možda da je ipak dam u plivanje, a? Ba, realno. Peraja, vrate. Da, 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 da. Niko ne može da upropasti dete kao ambiciozni roditelji, to je sigurno. Moj mali što je dobar, ali on što je dobar, nije što je moj. To je isto, da si rekao ili je to u planu? Ali ja molim te da ne... Ne klasificiraš u ambiciozne roditelje. Ispravi se. Ona će biti svjetska prvakinja u judovu. Sad je ambicije, već vremena. To ako bude htjela sam. To je ono za što je predodređena. Ja ću je dati pa da ide tamo ako bude htjela. Ostavi mi suknju. E, moj Miličiće. Miliću. Evo, gađaš kuteve da se zagriješ malo, priznaj. Sklepao si se tako da uvatiš kut sunca. Aj, lijepo mi je, osjećao se baš dobro. Sve grije, lijep. Brate, još jedno kupanje i da se pali, a? Ajde. A može, Medo? Hoćeš da se kupaš u toj trenerci? Da. Skafander. Brate, ajde vidimo se. Mada kad udariš taj zadnji buć tako u martu i kad je hladna voda, cvokotanje na sve strane, ono, hladno je ozbiljno, ali nema veze, gotivno mi je to. I onda sljedeća akcija, ovo vam je dobra preporuka, ako neko ide u Split, kad ide u Split, restoran Health Inn u Splitu je baš jedno dobro mesto, osim što je zdrava klopa, uvek je dobro spremljena, uvek je dobra ekipa, tako da eto, Health Inn Split, ako vam treba, naravno cimajte me da vas usmerim, to je jedno jako dobro mesto da se pojede. Ništa. Brate, ovo je jedna ozbiljnost. Vlasnik restorana i najbolji proizvod restorana, a? Si zadovoljan, Miličiće? Ja jedva čekam da počnem jesti. Što već nisi počeo? Htjelo je to... Martina, ćemo mi, brate, da razbijemo stidljivost. Stidljivost, odmah. Sad da više. Đola, brate! Hvala za klopu, evo.
I za kraj, kad niko nije očekivao, onda smo otišli na trening. Warehouse je super mesto za trening, mada je Split poznat po tome što ima 10 crossfit gymova. Dakle, svi su krenuli zajedno, međusobno se pođapali, bili jako ambiciozni i na kraju naravno izrokali svako svoj klub. Međutim, klubovi i dobro rade. Dakle, oni rade tu priču baš kako treba, tako da eto, nije im ni zameriti to što svako ima svoj klub. Mislim da ta stvar treba da se razvija apsolutno. To neka ležeća borilačka veština, brate. To je to bilo što se tiče dana 1. Drugi dan smo iskoristili da snimamo klip. Dakle, onaj video o mojih 3 godine izlaganja hladnoj vodi je već na kanalu od pre nekoliko dana i preporučujem da ga odgledate, zato što je to negde moj ugao, ali ujedno i smernice kako se odnositi prema tome, kako to prilagoditi sebi, zato što ja uverenju sam da svako to treba da proba i da će svakome da prija, samo je bitno ići progresivno u svemu tome i tako dalje. Dakle, pogledajte taj klip i to je to. Da se kadrovi ne bi ponavljali, da ne bi sad pričali neku priču kako smo mi bleli, a i prosto da ne bi sve otkrili zato što su nam životi zanimljivi. Zanimljivi smo i van toga. Bacite malo pogled kod Milkotrona na kanalu, verovatno da će isto neki kadar odatle, ali sigurno mnogo drugih zanimljivih stvari. A što se mene tiče, eto, to putovanje se završilo i evo samo jedan lep kadar. Dakle, put do dole, do Dalmacije je predivan, pogotovo od Zagreba, i taj autoput je fantastičan. Jedva čekamo da bude autoput i do Crnogorskog mora, pa da imamo više opcija. A, Miliću, kaka su ova brda života? Da li se to vidi? Aja, strašno. Taj presjek, brate, snijega, sunca. Bukvalno. A mi sa plaže. Bukvalno. Da, samo to treba da se vidi i treba da se vidi onaj sneg, brate, na brdi. Joj, alkoholičarski nos koji je izgorio od sunca. Ali polako si goreo, nisi još te, nisi žurio. 3 dana se žurio. Ništa, to je to od sunca, ovog morskog, u martu, dobro je. U svakom slučaju, to mi je jedno divno putovanje i osim što sam, 10 puta godišnje u Splitu, što uvek kad idem na Lastovo moram da prođem kroz Split, sigurno da ću barem na početku i na kraju leta uvek da idem dole, zato što blizu je, gotivno je, nekako to Jadransko more ima neku gustinu i neku još strukturu, teksturu koja je mnogo gotivna. Tako da ko nije bio, pre svega da se zna, svi smo mi isti ljudi, svi smo mi braća, nema neprijatnih situacija, nema nekih loših iskustava, ni s moje strane, a naravno ni sa strane mnogih drugih. Tako da slobodno banite dole, uživajte i javite se za neku preporuku ako treba. To je to o tom putovanju. Mariša, ćemo kući, a ti? Kući idemo. Ajmo, magarci, upadaj. Tako bre. Eto ga, drugari, kraj jednog divnog dana. Uživao sam, svašta je novo nastalo i mnogo sam uzbuđen zbog Smart Coach priče, zato što mislim da je to novi nivo usluge kad su u pitanju te online saradnje, kao i uživo, u ostalom individualni trening. Stvarno mislim da smo složili strava priču i jedva čekam da vam pričam malo više o tome. Sad samo teaser, zato što smo popunili sva mesta za sledeće 2 nedelje, ali to će se ubrzo promeniti, moćemo i da primimo nove ljude i vidjet ćete i sami koliko smo digli to na visok nivo i koliko će to sad u stvari biti jedno dobro okruženje za napredak. I vidjeli ste taj moj izlet, moju ekskurziju. Ja sam pre par godina u suštini stao na put tom svom razmišljanju. Ja sam inače ortak koji hoće sve da završi, još samo ovo, još samo ono, moramo ovo, moramo ono, pa ćemo onda da blejmo. A u stvari to je vrlo važna stvar za život, ko je ostao do kraja u ovom videu može to da usvoji za sebe. Sve vreme putuješ i sve vreme treba da odmaraš, sve vreme treba da praviš retrospektivu i da se odvajaš od stvari. Nije isto kad si u svakodnevnoj ludnici, jurnjavi, kidanju da nešto
postigneš i kad se odmakneš dva dana i onda baš imaš ono kao da gledaš iz trećeg lica tu celu svoju priču, samo malo da se odvojiš i uvek ti je bolje i uvek si onda produktivniji i mnogo više motivisan i mnogo odmorniji i mnogo bolji, tako da svima preporučujem. Neko ima uslova da plati dva soma avionsku kartu i da ode na Mars, neko može kolima da ode negde, neko mora da ide prevozom, nije ni bitno, bitno je samo biti kreativan, voleti prirodu i odmaći se negde iz svog svakodnevnog života, iz prvog lica. Što se ovog videa tiče, to nam je to, ljudi, budite malo na kanalu, binđujte, ovih dana nas čeka svašta zanimljivo, dosta korisnog sadržaja, imam dosta korisnih tema i naravno, ukoliko želite, stavite dole u komentare šta bi voljeli da vidite u sledećim videima, dajte neke dobre ideje, svaka dobra ideja će biti uzeta u razmatranje. Sad vas pozdravljam, binđujte malo po kanalu, zapratite me na Instagramu, subscribeujte se ovde ako niste, ja se nadam da sam vam dao već dovoljno razloga, ali ako nećete, i ne morate, svi su tu koji treba da budu. Pozdravljam vas, ljudi, ćao!